Dakle, jesen je period kada se najviše beru gljive. Šta sve nudi Fruška Gora i šta sve treba da znamo ako sami beremo gljive? Ako smo dovoljno hrabri da to radimo, a čućemo i da li bi to trebalo da radimo, o ovoj temi razgovaramo sa gostom u studiju, sa nama Momčilo Daljev iz Gljivarskog društva Novi Sad. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Kakva je situacija, evo konkretno na Fruškoj Gori, trenutno imali pečuraka i koliko je ovo vreme pogodovalo rastu gljiva? Pa, jesen je godišnja doba kada se gljive najviše plodonose, ali u ovom slučaju, pošto je bilo jako malo padavina u prethodnom periodu, slabo ima gljiva na Fruškoj Gori, mada ima ih, nađu se. To su uglavnom gljive koje rastu kao paraziti na drveću. Zato što nju... Ne, tartufi rastu ispod zemlje. Plodonose ispod zemlje. Dobro, nismo se razumeli. To je potpuno druga tema. Tartufi se... Ja volim tu temu jako. Tartufi se teško nalaze, potrebno vam je obučen pas za tako nešto, što većina nas, smrtnika, se ne bavi time. U principu, najviše možete pronađete, sada počinje da plodonose, nosi volovski jezik, šumsko pile, sada ćeš malo krenuti puze, naravno i otrovne zavodnice i slične vrste. Šta je tu jestivo? Spomenuli ste otrovne... Pa osim ove zavodnice, sve što sam pomenuo je jestivo. Da, i koje su najbolje lokacije za biranje na Fruškoj Gori? Pa to su šume koje nisu raskrčene, netaknute hrastove, bukove šume, najviše nije to pravilo. Plodonose one i po livadama, pašnjacima, pogotovo pašnjacima gde se intenzivno napasaju ovce ili krave, to je jedno od staništa. Obične zaparložene livade, obala Dunava, na Topolama recimo, poznate Jablanovače koje sada plodonose. Pa u principu svugde gljive ne biraju, oni jedino ne vole uništeno stanište, sve ostalo im odgovara. I sada napomenuli smo i u najavi da bi bilo dobro dati instrukcije ljudima koji imaju želje da sami beru gljive. Sada, hajde da mi uopšte razjasnimo da li je to i koliko, ukoliko jeste opasno, da ljudi koji nisu stručni beru gljive i šta bi trebalo znati pre berbe i kako razlikovati jestive i koje su zamke? Znači, za početak ne postoji univerzalni ključ, svaku gljivu morate poznavati. Samim time ne bi trebao neko ko ne poznaje gljive da sam bere. Uvek treba imati nekog uz sebe, nekog pored koga će da uči. Znanje iz literature nije dovoljno. Knjige su dobre, apsolutno treba savladati, ali to ne može da zameni terensko znanje ni u kom slučaju. Kako se onda edukovati? Da, kako se stekne to znanje da nije poslednji put? Godinama. Godinama, opet kažem, uz iskusne gljivare, uz literaturu, uz konstantno učenje. I literatura i neko ko je tu iskusan. Tako je. Posećivanje gljivarskih izložbi koje po Srbiji ima mnogo gljivarskih društava i svi oni organizuju gljivarske manifestacije. To su dobra mesta za učenje. Tada obično budu i neka gljivarska predavanja. Mi kao gljivarsko društvo organizujemo gljivarska predavanja, zatim, mislim, predavanja na temu gljiva. Zatim organizujemo izlaske na teren, determinaciju gljiva na našim sastancima, redovnim mesečnim, plus naravno u tokom organizacije i manifestacije koja nam prestoji uskoro. A kada prestane da vas bude strah, to me zanima. U kom momentu se onako odvažite i kažete, evo sada siguran sam, probat ću, neću da se bojim. Nikad. Prestanete da vas bude strah onda kada prestanete da gljive gledate kao hranu. Jedete vi njih dalje, naravno, ali prestanete da gljive gledate samo kao, e, idem u šumu, nešto da uzberem da pojedem. Neko kad počete da ih izučavate ozbiljno i detaljno i da, sa... Neke naučne strane. Ne mogu sad reći, nismo mi naučnici, ali malo da kažem dublje nego prosječan čovjek. I šta se sve može desiti kada se pogreši? Pa možete, da kažem, a odmah krenemo najgore umreti, možete imati samo blage tegobe. Čega to zavisi, od vrste gljive ili od količine koja je pojedena? Ne, od količine, od vrste. Postoje gljive koje... izazivaju teška trovanja poput zelene pupavke koja raste, mislim, plodonosi na Fruškoj Gori. Da li ona liči na neku jestivu? I da i ne. Bilo koji gljivar koji se makar malo bolje razumeju gljive, će onako u neverici odmahnuti glavom kako je moguće da neko pojede zelenu pupavku, ali ljudi to rade, to je nevjerovatno. I zamenjuju ih obično sa zelenom zejkom. To je veoma jestiva, ukusna gljiva koja, osim što je zelena, nema ništa
nema nikakve veze sa zelenom pupavkom. Takođe, menjaju je sa jestivom blagom ili tikneginjom, kako je zovu na jugu. To je gljiva koja uopšte nije zelena, ona je naranđasta. Ali ljudi pobrkaju zato što obe gljive rastu iz neke kao vrećice poput jajeta, iz koje gljiva izbije kasnije. I ljudi beru recimo te blagve kada je u fazi jajeta, kada još ne može da se razlikuje previše od zelene pupavke. I zapravo pre nekog godine je bilo trovanje upravo tom gljivom, sa smrtnim ishodom, upravo tom gljivom, jer je brana u toj fazi razvoja. A gde ima zelene pupavke? Gde se sve može... Na Fruškoj Gori, u celoj Srbiji, da. To je opšte evropska vrsta. Znači, sada ono što je zanimljivo je i vas očekuje u narednom periodu, konkretno 29. oktobra, tradicionalni susret gljivara. E sad, kako izgledaju ti susreti i ko se okuplja, da li gljivari ili i oni koji to nisu? To je 20. po redu, znači jubilna manifestacija. Biće na novom IFU centru na Viškovenicu se održati. Tu u principu se okupljamo mi gljivari, ali je otvoreno za sve, naravno, za sve posetitelje koji žele da dođu, da vide. Biće izložene samo neke gljive pronađene na teritoriji Fruške Gore i Vojvodine. Biće izložba fotografija gljiva, zatim predavanje od dr. Maje Karaman, stručno predavanje, zatim nezaobilažni gljivaš takozvani, to je gulaš koji se pravi isključivo od gljiva bez mesa. To sam htjela da vas pitam, Ivana, ja volimo stalno da se ima nešto za pojasniti na manifestacijama. Možda bi to moglo u jednoj emisiji za čini dan. Da, da, eto. Ali gospodin prvo da proveri recept, sad ćemo uzeti. Gljivaš su patentirali naše kolege gljivari iz Banje Koviljače. To je, znači, pa gulaš koji se pravi isključivo od gljiva bez mesa, bez bilo kakvih dodataka osim začina. Zatim bit će i razna jela od gljiva, ne samo to. Specijaliteti koje obično naši članovi pripreme i možete ih probati na vencu. I to je tokom tog cijelog dana? Tako je, da. Čini mi se od 11 do 16 časova. Koliko je bogat ovaj svet gljiva, možda pokazuje i podatak koji se pojavio ovih dana u novinama, da više od 2 miliona vrsta gljiva tek treba da identifikuju naučnici. Dobro, pretpostavljam da, ako oni tako kažu. Kod nas na Fruškoj Gori je identifikovano nešto oko preko 2000 vrsta. U Srbiji... Malo li je? Da. U Srbiji je oko, mislim, ako ne grešim, oko 4000. Ali ni to nije krajnji broj, zato što stalno raste. Malo je ljudi koji se aktivno bave baš toliko do tih detalja. I sa tim znanjem, jedan od njih je dr. Agiša Savić iz Nacionalnog parka Fruška Gora. On je zapravo i, da kažem, krivac za toliko veliki broj identifikovanih gljiva na Fruškoj Gori, jer se on bavi i onim gljivama koje mi, obični smrtnici, se i ne bavimo. To su one sitne, veoma sitne ili mikroskopske vrste koje nisu opisane u nekim našim gljivarskim literaturama koje mi posjedujemo. Mi kao gljivarsko društvo već nekoliko godina radimo aktivno popis gljiva Fruške Gore, tako da i mi na neki način doprinosimo poznavanju mikrofaune Fruške Gore. Mi stigli smo do kraja razgovora i ja sad razmišljam o ovom 29. oktobru kako bih voljela to sve da probam, ali svakako i ukoliko vas Ivana i ja ne posetimo, želimo vam da to sve prođe u najboljem mogućem redu. Hvala. Da, i da imate što manje iskustva sa ovim ljudima koji sami beru gljive pa vam se obraćaju za pomoć u poslednji čas. Pa, nadam se, znači, krajni savjet, nemojte na svoju ruku, brate, ako nešto ne poznajete, a najgori su zapravo oni koji poznaju svega nekoliko vrsta. Pa misle da znaju. I onda misle da poznaju, tada najviše trovanja i bude. Sve jasno. Hvala vam puno na izvjesno vremenu i na svim ovim informacijama. Hvala vam.